Dobro vam večer, gledate Oko ekonomije, moje ime je Vesna Damjanić. Sutra će premijer Srbije pred poslanicima da obrazlaže lex specialis o Beogradu na vodi. Od kada je ovaj projekat pomenut, ne prestaje polemika u javnosti o opravdanosti saradnje sa arapskim investitorom, o finansiranju, tehničkim uslovima, pa čak i estetici. Šta se dobija izgradnjom Beograda na vodi, kako će da se izvrši eksproprijacija, da li će biti u skladu sa Ustavom, ako ne Beograd na vodi, šta drugo, kada bi izgradnja mogla da počne i kako je moguće prodavati stanove na neviđeno, neka su od pitanja na koje ćemo dobiti odgovore u večerašnjoj emisiji. A moji gosti su Siniša Mali, gradonačelnik Beograda, Milutin Mrkonjić, predsednik odbora za građevinarstvo i saobraćaj u Skupštini Srbije, bivši ministar infrastrukture, i Dragoljub Bakić, član Akademije arhitekture Srbije. Dobro vam večer, najljepša hvala što ste gosti RTS-a. Evo, gospodine Mali, sutra lex specialis, puno ime, poseban zakon za utvrđivanje javnog interesa i posebnih postupaka eksproprijacije i izdavanja građevinske dozvole za Beograd na vodi. Šta to praktično znači za projekat Beograda na vodi? Ukratko, to je zakon kojim se ekspropriše zemlja i objekti koji su u privatnom vlasništvu i to je proces koji je neophodan kako bi se celokupna parcela na kojoj treba da se izgradi Beograd na vodi objedinila u jednu građevinsku, izdala građevinska dozvola i sam projekat krenuo da se realizuje. Samo bih podsjetio još jedan put da se radi o projektu koji je najveći investicioni projekat u ovom delu Evrope u ovom trenutku. Radi se o projektu od 3,5 milijarde evra i vrlo je važno da sa tim projektom krenemo što pre kako bismo zaposlili našu građevinsku industriju, kako bi zaposlili sve prateće industrije koje idu u tu industriju i kako bi našim radnicima obezbedili posao. Samo još jednu informaciju da znate, investicioni multiplikator investicija u infrastrukturu i u građevinu je blizu 2. Tako da svaki dinar uložen u ovakve projekte dobijete 2 dinara rasta bruto društvenog proizvoda Srbije. Tako da za 3,5 milijarde evra investicija dobit ćemo 7 milijardi rasta u bruto društvenog proizvoda Srbije u narednih 10 do 15 godina koliko treba da se ovaj projekat realizuje. Za početak, sami ste pomenuli, pomenuli ste dinar, odnosno evre, 3,5 milijarde evra, odakle taj novac? Celokupni projekat, dakle, svo finansiranje za ovaj projekat obezbeđuje investitor iz Arabskih Emirata. To je kompanija koja je radila veliki broj ovakvih projekata u svetu do sada i dobro je što u ovom trenutku imamo investitora koji ima znanje, ima iskustvo da takav jedan projekat realizuje, a s druge strane obezbeđuje svo potrebno finansiranje. Ono što mi treba da uradimo, mi kao država treba da obezbedimo, da očistimo tu parcelu, da obezbedimo investitoru građevinsku dozvolu kako bi on u što kraćem vremenskom periodu krenuo da realizuje svoju investiciju. Gospodine Mrkonjić, imamo jedinstvenu priliku da mi ne uložimo novac u projekat, da ga neko drugi izgradi, a da mi dobijemo lepši moderni grad. Dobro, ali morat ćemo i mi da uložimo novac u čišćenje, u parcele, u infrastrukture. O tome ćemo malo kasnije. Sad, gospodine Mrkonjić, vi ste izjavili da ovakav projekat mora da se podrži i to je razumljivo imajući u vidu da je vaša stranka ipak koalicioni partner ove vlade. Ali ja vas ovde pitam kao stručnjaka, zašto ovaj projekat mora da se podrži? Ja ne bih ni došao i mislio da sam došao kao političar, kao inženjer. Prema tome, uvek, kad se radi o velikim projektima, bez obzira na stranačku pripadnost, ja nastupam kao inženjer. Naravno da je to jedan od najvećih razvojnih projekata i Srbije i Beograda, možda i šire regiona. Ali bih podsjetio samo na gospodina Branka Pešića, želim gospodinu Siniša i to da skrenem pažnju, koji je udario temelje modernog Beograda baš u saobraćajnom smislu te reči. 70. godina, završena je Gazela, počeo Prokop, urađena studija metroa prva i još čitav niz projekata koji su važni za Beograd. I danas, nažalost, mi tu nismo pratili tu dinamiku, danas oko toga više nema polemike. A zašto ovaj projekat vi smatrate izuzetno važnim i izvodljivim? Zato što je u širem smislu koridor 10, železnički, koji je sad na dnevnom redu, koji počne da se realizuje, vrlo važan, vrlo važan. Najslabija tačka na njemu je upravo Beogradski železnički čvor. Dakle, treba završiti čvor, onda se oslobođa sa amfiteatar i idemo u ovaj proces o kojima vi sad govorite. Zato je on vrlo važan, možda i najvažniji. Upravo zbog toga. U širem smislu gledajući, Beograd mora, i to je bila tada ideja, gospodin Bakić to zna, treba da postane grad, koliko ja vidim, sada posebno grad usluga. Da bi bio grad usluga, mora da imamo u njemu te veze i sa severom i sa jugom, znači i prugu i putevi, ovo što mi sada radimo, kao velike projekte. Možda malo stihijski. Ali radimo koliko par imamo. I avio, ja ću vas podsjetiti, i Minhen je svojevremeno bio u drugom planu kad se govorilo o luci koja će vezivati dva kraja sveta. Beograd je bio nominovan. Pa smo, zahvaljujući neozbiljnosti naših političara. Evo i vi ste pomenuli gospodina Bakića, vi se dugo znate i obojice ste i stručnjaci i inženjeri, arhitekte, ali gospodine Bakiću, vi ispred Akademije arhitekture Srbije ste bili za zaustavljanje ovog projekta. Do danas, projekta Beograda na vodi, danas ste izdali novo saopštenje sa novom idejom. Ajmo najprije da vidimo koja je to nova ideja, šta je vaša akademija predložila.
Naša akademija prvo ovakav projekat na ovakvom mestu ne podržava. I to smo jasno rekli u deklaraciji koju smo izdali 5. marta. Danas, 6. aprila, smo dostavili saopštenje gde smo nastavili da brinemo tu brigu, vrlo dobronamerno, i predložili novu lokaciju za ovu investiciju koju jako pozdravljamo. Investiciju od 3,5 milijarde jako pozdravljamo. Ali naravno, samo pod uslovom da se poštuje javni interes, interes građana i da se radi po zakonu. A šta jedino je ovde sporno? Uslovi. Šta je sporno Doći u projektu Beograd na vodu? Samo da vam odgovorim šta u stvari da. Je u saopštenju. Nova ideja, u saopštenju, posle mosta Zemun-Borča, na levoj obali Dunava, se otvaraju veliki potencijali i velike mogućnosti da se ovakav jedan projekat realizuje relaksirano, bez problema, bez ograničenja i spratnosti i gustina i sa lakšim, jednostavnim rešenjem infrastrukture, naročito saobraćaja. Prema tome, ja ću vam reći posle zašto smo protiv ovoga. Evo, gospodine Mali, hoćete odmah da odgovorite na ovu ideju, pa onda da čujemo zašto je protiv Beograda na vodi Akademije arhitekture. Pa nije ti protiv, čovjek, lepo rekao. Za zaustavljanje. Pa nije, nego ne. Od načina, ako sam te dobro shvatio, da sad ne polemišemo. Ovo nije polemička emisija. Znam Bakića. Pa ne može niko. Ajmo najpre da vidimo Vesna, šta je. Da. Niko od inženjera ne može, i arhitekata ne može bude protiv. Ajte da gospodin Mali odgovori. Dakle, lokacija jedno je važno. Važno je da budemo iskreni prema javnosti, prema svima nama, zbog čega Akademija arhitekata Srbije u ovom trenutku zaustavlja projekat ili je protiv tog projekta. Ja mislim da treba da budemo jasni. Ja sam čitao i slušao komentare gospodina Bakića sve vreme. Dakle, komentari su bili oko toga da nije bio međunarodni konkurs. Hoćete vi, evo, hoće gospodin Bakić, evo vi kažete zašto ste protiv ili zašto zaustavljate Beograd na vodi projekat? Prvo je ukinuta odrednica generalnog urbanističkog plana. Naravno da smo protiv. To je generalni urbanistički plan koji je u kontinuitetu od 1950. Donet je prvi plan koji je Savsko priobalje, koje je oivičeno Terazijskim grebenom, Vračarskim platom i Topčiderskim brdom i Savom, jedan konkavni prostor koji je velike vrednosti. To je civilizacijska vrednost, to je vrednost ovoga grada, pripada svim građanima. I kaže generalni plan da tu nema stanovanja i nema automobila. To je jasno. I to se čuva 70 godina. I zato smo i mi za to da se to sačuva. Vrlo jasno. Tu je matematika prosta. Dobre. I zato kažemo, ima Beograd mesta gde vi možete 2 miliona kvadrata da izgradite. Koja je druga Ovde, kritika? Mi smo inženjeri. Bolje bi bilo da gradonačelnik bude okružen inženjerima. Da mu oni stvarno savjetuju prave stvari. Prema tome, to mesto treba sačuvati za to što je predvideo generalni plan. Ne možemo mi nešto, neko čuva 70 godina, mi dođemo i preko noći to promenimo. Ja, protiv Mali. Toga smo. Izvolite. Dozvolite, molim vas, gospodine Bakiću. Tvrdnje da je to u skladu ili nije u skladu sa generalnim urbanističkim planom nije tačno. I sve vreme govorite o tome da treba da se nije radio međunarodni konkurs. Evo moje iskustvo koje pokazuje da su posljednjih 10, 20, 30 godina u Beogradu radilo 10, 15 konkursa. Dva za Trg Slavije, za blok 25, 26, za Terazijski park, za Beton halu. I stalno se stvaraju neka fama oko toga treba se uradi konkurs, a u stvari se zamažu oči javnosti kao nešto se radi, ništa se ne dešava. I na kraju toga svi ti konkursi su bili nerealni, nerealizovani ili nije jednostavno bilo investitora. A mislim da je vreme, samo jednu stvar, ovaj plan posebne namene radio je Zavod za urbanizam grada Beograda, najeminentnija institucija u ovom trenutku, u ovom delu, u ovom regionu, zajedno sa kompanijom koja se zove RTKL, koja je treća najveća u svetu koja se bavi ovim. Ali ja mislim da je, gospodine Bakiću, treba da otvorimo karte i da kažemo zašto kritike Beograda na vodi. Evo vi meni recite, je razlog što će, ako se desi Beograd na vodi, neće Miroslav Mišković da napravi svoju luku Beograd? Jer neće Miroslav Mišković da zaradi desetine miliona evra od toga, nego će za Beograd na vodi da to korist od toga imaju građani Srbije? Je li problem što će neki Vučić ili neki Mali da realizuju taj projekat, a ne Demokratska stranka ili neki Miroslav Mišković? Pa ajde, otvorite karte. Ja slušam vaše izjave sve vreme. Da. Kažete, samo trenutak, kažete, koštaće 9 milijardi evra. Gde ste našli 9 milijardi evra? Znači, ja čitam obilaznica oko Beograda za koju kažete da je deo Beograda na vodi. Nije deo Beograda na vodi, ali da jeste. Košta 470 miliona evra.
O čemu je razlika između 470 i 19 puta veća cifra od 9 milijardi? Vi kažete da ukoliko se pusti voda u Beogradu na vodi, neće biti voda za stanovnike Vračara. Pa kako to možete kažete ako reprezentujete i predstavljate stručnu javnost? Naravno da je u ovom planu sve planovi su urađeni. I za vodovod, i za gasovod, i za toplotnu energiju, i za saobraćaj. Sve to postoji. Gde će biti parking mesta? Pa napravljeno tržni centar Ušće, imate dva nivoa parking mesta. Da. Pa napravit ćemo i ovde. Evo izvolite, gospodine Bakiću. Ne prihvatam diskusiju koja će voditi politici, Miškoviću i ostalom. Ne, ovde sam da govorimo samo o stručnim stvarima i da se ne menjaju teze. Nema zamena teza. Pričamo rečnikom srpskim. Šta je to skrivio Beograd? Zašto mi tako da imamo sreću da dođe neki investitor koji nema etički kod? Da on ima neki razvijen etički kod koji bi morao da ima tako veliki investitor. I svaki arhitekta mora da ima. I molim vas, to znači konkretno da bi i njemu bilo u interesu da bude utakmica ideja, da bude međunarodni konkurs. To ništa loše nije. Ali pre svega uključeni naši ljudi. Mi imamo stotine talentovanih mladih arhitekata. Jeste, pominjao konkurse pa se od tih konkursa nije ništa dogodilo. I bilo je konkursa za Trg Slavija gde konkretno, ako se sećate, su se prijavili studenti i dobili na tom konkursu i kada su vaše kolege shvatili da su ipak studenti, taj konkurs je poništen. Ništa loše u konkursu. Vi bi dali šansu mladim arhitektima srpskim i svim mogućim drugim. Evo, 1985. godine završen je međunarodni konkurs, ako se ne varam, zvao se Za bolju budućnost Novog Beograda, koji je uzeo obzir i ovaj deo Savskog amfiteatra. Bio je onaj konkurs ANU 1991. godine Treći milenijum, ako se ne varam. Bio je Beograd Europolis 1995. 1996. godine. Evo, gospodin Mrkonjić je bio, da. Bio je Beogradski Manhattan 2009. godine. Sve te ideje, da vam kažem, su upravo se odnosile na ovaj deo grada Beograda i podrazumevaju. I sve planske dokumente grada Beograda decenijem unazad je utkana sama ideja da se u ovom delu grada napravi novi grad. Dakle, a vaš predlog je da bude ništa, park? A mi bi... Pa gledajte. Mislim, šta treba da bude? To je najatraktivnija lokacija u Beogradu, svakako. Jest. I treba da siđu građani Beograda na Savu, a ne oblakoderi. To treba da bude. I to piše u generalnom planu. Ali pazite, uporedite to šta smo mi radili pre 20 godina i šta radimo danas. Danas se grozimo konkursa. A pre 20 godina, 96. u Barceloni, ja sam bio svedok, kad je ovaj ovde gospodin došao sa celom ekipom na čelu gradonačelnik, predsednik skupštine, došli da pokažu svetskoj eliti, kongres svetskih arhitekata, da će biti konkurs za Europolis. Uporedite te dve stvari. Samo da moram među njih. Ne mogu. I neka maketa koja je pala s Marsa. Samo polako. Ne. Maketa nije pala s Marsa. Samo da završimo. Maketa nije pala s Marsa. Bio je međunarodni konkurs i recimo za autobusku stanicu i nemam nikakav problem. Čak i vaša ideja da sagradimo park, gospodine Bakić, sam reći iz kojih para da sagradimo park? Kad bude Beograd imao par. Kad budemo imali par. Mi to možemo da čekamo 20, 30, 40 godina kao smo čekali do sada. Ajmo, naše želje da napravimo modern grad, da napravimo modernu državu. Mi moramo da krenemo napred. Sa ovim investitorom dolaze novi investitori. Znači, ja sam i gospodinu Bakiću malo preko ko će sve doći. Dakle, ne želim da... Ostali ste dužni za odgovor na pitanje o novoj lokaciji kod Borče. Samo hoću ovo da kažem. Dakle, s modern grad, dolaze nove generacije Beograđana, hoćemo da idemo napred. Ne možemo čekamo 20, 30, 40 godina ko pre, pa da se vadimo na neki međunarodni konkurs. Da li je bio ili nije bio. Ovaj konkurs, izvinjavam se, projekat za ove dve stambene kule, radio je Mašinov projekt, domaća firma. Ovaj plan radio je, pa po zakonu naravno, ovaj plan je radio Zavod za urbanizam grada Beograda, domaća firma. Svi ovi inženjeri koji će biti angažovani na ovom projektu, domaća radna snaga, pa to su domaće. Izvođači radova, da li će biti domaći? Pa naravno, time zapošljavamo domaću radnu snagu. Dakle, to je cilj ovog projekta. Gospodin Mrkonjić. Da se ne mešam u njihov razgovor. Ima jedna stvar, Dragoljube, koja je vrlo važna ovde. Ajde, moj iskustvo zadnjih 5 godina kao ministra upravo to garantuje, pa sam i na jednom značajnom projektu Koridoru 10 upravo uletu taj efe. Dakle, dobili smo novac pre nego što smo imali projekte. I krenuli i svu tu halabuku sam ja podneo na svojim leđima. Znači, ako ovo što kaže gospodin Mali, a ja verujem Vučiću, premijer je lepo rekao, imamo novac, naravno verujemo i tebi, Siniša, ajde da pređemo na ti,
Ako imamo novac, onda to malo menja stvar. Dakle, možemo koliko idem da pomirimo ovo što ti kažeš, ali naravno se niše vreme, morate uključiti sve ljude. Ali, logično pitanje se ovde postavlja. Vi ste se oglasili 5. marta. Zašto ne pre? Znamo, već dve godine pričamo o Beogradu na vodi. Odmah smo se oglasili. Pazite da vam kažem. 8. januara prošle godine je gospodin Mali na pitanje šta je vaš sljedeći potez rekao, evo upravo čekam da mi dođu arhitekti iz Dubaja i Abu Dabija. Koji crni arhitekti? Ja sam otvarao biro jednog projekta, tamo nije bilo jednog diplomiranog arhitekta. Prema tome, to je bilo 8. januara. Odmah je reagovalo Udruženje arhitekata Srbije i odmah je reagovalo Društvo arhitekata Beograda. Odmah. Prema tome, 18. januara prošle godine je krenula, prvi put smo videli sliku makete, sliku. A onda posle nekog dana došli maketa. Ne znamo ko je uradio. Pa ste, verujte mi, stotinu mladih arhitekata danas u Beogradu bi bolje uradili taj projekt. Bolje bi razgovarali sa arhitektama u Beogradu, Srbiji. Postoji jedan zakonski proces koji svaki plan posebno namenja ili plan detaljne regulacije mora da prođe. Tako je prošao i ovaj. I bio je 30 dana na javnom uvidu javnosti. Svako ko je želeo mogu je da komentar. Znate šta je uradilo Udruženje arhitekata Srbije? Naravno, nije dalo ni jedan komentar. Znači, Akademija arhitekata Srbije, čiji ste vi predstavnik ovde, nije dao ni jedan komentar. I onda se postavlja pitanje zbog čega. Dakle, zakonski rok, zakonsku mogućnost da daju komentar, daju svoje primedbe, nisu uradili. Nego nakon svega toga, prošle godine je bilo, ovaj projekat se neće desiti, to je pusti san jednog čoveka, ništa od toga. Sada kada vidimo da se dešava, kada smo blizu da ga realizujemo, odjednom se javlja Akademija arhitekata, koju ja poštujem, ja sam vidio gospodina Mitrovića, imali smo stvarno jedan konstruktivan razgovor. Dakle, odjedanput problem je sve ovo što se navodi. Zašto nisu reagovali i komentarisali kada je bila mogućnost javnog uvida? Žao mi je što moram kažem da to nije tačno. Postoji pisani dokument u toku, u tu roku od mjesec dana koji su potpisali i Udruženje arhitekata i Društvo arhitekata Beograda, mogu sutra pošaljem gospodinu Malom. Akademija nije i nije akademijino da se tad meša. Mi smo starci tamo, prosjek je 76 godina. Mi imamo 3000 godina tamo, nas 38, 3000 godina. A od toga svako ima po 50 godina iskustva i svi imamo nagrade za životno delo za arhitekturu. I treba malo da se slušamo. A zašto niste tada reagovali? Tada niste rekli, gospodine Bakiću. Što tada niste rekli i onda kada ja krenem i kažem, dobro, je to problem Luka Beograd, šta je problem? Vi kažete nije tako. Otkud je jedan put ta problem na ponašanje? Gospodine Bakiću, ništa nije kasno. Ništa urađeno nije ozbiljno. Mi samo radimo s maketama. Da bi bilo ozbiljno, ovog trenutka bi trebalo stotine projektanata danonoćno da radi urbanističke projekte. Samo trenutak. Mi ne možemo da kažemo koliko će Srbiju i Beograda košta opremanje zemljišta dok ne završimo urbanističke projekte. To su za 160 objekata stotine urbanističkih projekata. Jel znamo koliko će da košta? Naravno da znamo, o tome se radi. Gospodin Bakić predstavlja ovdje stručnu javnost. On bi morao da zna da za plan posebne namjene, da je pročito sve to, da je ušao u detalje, da vidi da su sve studije koje su neophodne urađene. I studije vezane za saobraćaj, i studije vezane za infrastrukturu, i za vodovod, i za kanalizaciju i sve ostalo. Kada saberete sve te cifre, vi dolazite do cifre od 270 miliona evra koje je neophodno uložiti u infrastrukturu grada Beograda, ali ne samo za projekat Beograd na vodi. I to smo u subotu i pričali. Tu je u tu cifru je uključen interceptor koji se gradi od 1980. godine, koji želimo da završimo. I to nije trošak, Vesna, to je investicija. Dakle, to je investicija grada Beograda ili... ceo grad Beograd imati koristi. To je nešto što treba da uradimo u sljedećih 10-15 godina. Samo uzmite jedan primjer, ovo samo kao kontracifru. Na projektu Beograd na vodi radit će između 3 i 5 hiljada ljudi. Što direktno na građevinskoj industriji, što iskopavanje građevinskog materijala, što zanatlije, što svi ostali, inženjeri i tako dalje. Uzmite prosječnu platu, bruto, oko 700-800 evra. To je 40 miliona evra. Samo da vam kažem, na godinu dana. Za sve ovo vreme mogla je da se čuje pored ove kritike i kritika da je prvo urađena maketa, pa onda plan, odnosno da je urađeno po meri investitora. Ali to nije tačno. To nije tačno. Izvinite, gospodine gradonačniče, u planu izvestioci koji su radili plan pišu da su napravili to po maketi. Prema tome, taj plan, prostorni plan, to je sramota urbanističkog zavoda. Molim vas da to ne glorifikujete.
To je sramota za jedan urbanistički zavod. Dobro, niko ne glorifikuje i direktor urbanističkog zavoda je rekao da to nije tačno. Da ste imali komentar neki, gospodine Bakiću, da li biste ga na javnom uvidu? Gospodine, da se bavite politikom. Ne bavim se politikom. Kakva politika? Da, samo mi odgovorite. U vezi sa planom i maketom. Da li prvo maketa pa plan? Naravno da to nije tačno. Imate i maketu Mosta na Adi koja je tamo izložena u Skupštini grada, koja je prvo napravljena pa je tek onda pravljen Most na Adi. Ne znam šta hoćete time da kažete. Ja treba da napadam sada Most na Adi gospodina Đila zašto imamo maketu. Maketa je samo prezentacija jednog projekta, jedan marketing način da prezentujete jedan projekat. Ne, hoću da kažem da prostorni plan koji je dat na uvid nije rešio ni i od infrastrukture. Nema reči o infrastrukturi. A saobraćaj, katastrofalno. Oni su sklonili svu železnicu, Mrko, svu železnicu sklonili. I samo putevima rešavaju, što je nemoguće. Pa zar nije? Nema, tamo može da se reši saobraćaj samo šinskim sistemima. Gradska železnica i metro. Nema drugog rešenja. Gospodin Bakić ne razume, samo ne razume, Dragoljub Bakić, znači, ništa. Planovi kao što su ovi, menjaju se iz godine u godinu. Pričaju kako New York, će da gradi. Grad New York menja svoje planove, svoje generalno budžetske planove na godinu dve dana. Stvari se menjaju. Ako pogledate onu maketu, evo, ako govorimo o maketi, tamo nema ni metro stanice koja će biti tamo. Nema zbog toga što mi do kraja godine napraviti dizajn prve linije metroa. Znači, sve je to uklopljeno u jedan veliki sistem i sigurno niko nije, neću kažem, like, da napravi nešto bez rešenja saobraćaja, infrastrukture. Sve je to već u tom planu. Jel, gospodin Mrkonjić, moramo pitamo sad stručnjaka za saobraćaj. Ne, ne, došli smo do saobraćaja, nikako. Došli smo do saobraćaja, koliko je to izvodivo, ipak sa 2 miliona stanovnika i još ako se izgradi 2 miliona kvadrata. 70. godine, opet se vraćam na Branka Peša, počeo da radi studiju metroa. Tad je Beograd prešao limit od, ne znam, 600.000 stanovnika da treba metro. I tačno da metro. Imate dobru studiju, sad moram to da kažem. Ne znam šta ćete da menjate. Radimo studiju. Imate dobru studiju koju je arhitekta Jovin radio i Joca Katanić. Sjajna studija, ali dobro. Hoću na neki način da pomirim, jer ne vidim razlog za ovakve sukobe. Dakle, pare su tu, uvek glasam za projekat za koji imamo pare. Treba ih iskoristiti u lokaciji koja je danas najatraktivnija i najbliža realizaciji završetkom objekata koji uslovljavaju to. I to je važno. Ja mislim da, i naravno, izvini, ja moram se obratiti na načelniku, Branko Pešić, opet Branko Pešić, matur sam pa morate podsjećam, uvek je imao iza sebe tim stručnjaka koji su nastupali. Uvek. I pa naravno. Znači, morate angažovati, nemoj da otpisuješ mene, to ne interesuje, a nemoj da otpisujete ljude koji su sjajni, a naravno, ljudi koji su stvarali. Dobro, slažem se. Ima malo i suvete, pa čekajte. Ali samo, gospodine Mrković, ja sam zvao sutradan kada je došla prva kritika do mene. Zvao sam gospodina Mitrovića, došla su predstavnici, imali smo sastanak oko toga. Ja sam otvorio vrat. Ja ne znam što drugo mogu da kažem. Gospodin Mitrović iz Akademije arhitekture Srbije isto kao i gospodin Bakić. Sad, zašto se vi niste odazvali? Gospodin Mitrović je predstavnik. Samo je Mitrović i pozvan. On je čovjek poveo još dvojicu da ga pridržavaju. On ima 93 godine. On je predsednik. Pozvan je samo Mitrović. Šta ćemo mi sad? Nas je 36, tamo 38. Šta ćemo sa svi dejdejima? Pa dobro, ako je predsednik Akademije, valjda je on, mislim, ono što samo, ja bih želao samo da kažem što je jedan komentar što mi je vrlo. Svi zaboravljaju jedan veliki projekat koji se desio prošle godine u Beogradu, to je rekonstrukcija Beogradske zadruge. Ako se sećate, ta zgrada je bila potpuno ruinirana sa donacijom arapskih investitora od 3,5-4 miliona evra. To zgradi je potpuno vraćen jedan novi izgled i ta zgrada, ceo taj deo grada vratila u život. Samo da vam kažem, zašto je to meni važno? Sada su skočila je cena kvadratnih metara u toj okolini. Imate svaki dan da se otvaraju neki novi restorani. Svi pričaju o Sava Maloj kako je to novi centar grada, kulturni i tako dalje. To je upravo ono što želimo da uradimo sa Beograd na vodi. Samo jedna zgrada je ovde bila inicijalna kapisla toga. Da se prodaju stanovi u Beogradu na vodi, a nije ni počela izgradnja. Ja nikad nisam rekao da se prodaju stanovi. Ja sam rekao da investitor počinje proces identifikacije i da kažem jedne predprodaje da osjeti kako je tržište stanova za projekat. I šta je pokazalo to? To je njihova standardna procedura i treba njima ostaviti to da urade, a to ipak rade među najboljima u svetu. Dakle, oni žele da vide kakvo je interesovanje, koje su to grupe građana, koje je to da kažem, struktura za stanove. I šta je prva analiza pokazala? I sve ostalo. Pa nemojte sad da ja govorim u njihovo ime. Da, rekli ste da je 1.500 zainteresovanih. 1.500 se samo prijavilo u
prva dva dana, ja posle nisam ni pratio taj broj, dakle sigurno ima više, to samo govori da vlada interesovanje kako budemo krenuli sa procesom eksproprijacije, kako budemo, da kažem, zaboli prvi ašov i krenuli da gradimo, naravno da će interesovanje biti još veće. I kako će ići eksproprijacija? I tu ima dosta dileme, da li će ljudi biti adekvatno obeštećeni, ako je to prava reč, odnosno naravno, da hoće, ako ste čitali zakon, tu i piše da se radi fair tržišna procena vrednosti, tako je. I samo nemate tu mnogo objekata. 95% pripada Republici Srbiji, samo 5% tog celog dela od 100 i nešto hektara je u vlasništvu koje nije Republike Srbije. Da, i kada je reč o početku izgradnje, odnosno prvim radovima, i tu je bilo dosta pomeranja. Sad, da li postoji neko oklevanje od investitora ili se rokovi pomeraju iz nekog drugog razloga, odnosno do donešenja leks specijalista? Ne, vraćamo se samo na početak razgovora zašto je ovaj zakon važan. Dakle, upravo zbog toga što ne možete da krenete u izgradnju pre nego što završite proces eksproprijacije. Tako da mi smo očekivali da će zakon biti otprilike u februaru, sada je tu pred poslanicima Skupštine Srbije. Kada se donese zakon, kreće proces eksproprijacije, on traje oko 3-4 meseca, odmah nakon toga stvaraju se uslovi za objedinjavanje građevinske parcele, izdavanje građevinske dozvole i pokretanje izgradnje. Kada bi to moglo biti onda po takvoj proceni? Mi do kraja leta mislim da je to realno. Gospodine Bakiću, i sad ukoliko se takav zakon usvoji sutra u Skupštini, šta ostaje vašoj akademiji arhitekture? Ne ostaje ništa. Mi smo izgubili, ali taj zakon ali imate ima problem. Ideju, taj zakon ima jedan ozbiljan problem. On utvrđuje javni interes koji tamo ne postoji na tome. Ne može da bude javni interes. Zbog čega? Pa zato što stanovi i kancelarije nisu javni interes. I molovi nisu. Zato mi tamo dajemo predlog. Mol na obilaznicu. Visoki objekti i poslovni na Novi Beograd. Stanovanje na pravcima razvoja Beograda. Tu ostaje Central Park Beograda. Da. Kažem ja da interes. Da. Javni interes Bakića, je. Samo da Beograd vode ode što dalje od Luke Beograd. Šta je javni interes Beograda? Javni interes je, upravo sam rekao na početku, javni interes je 3,5 milijarde evra koja treba da uđe u Beograd, treba da uđe u Srbiju, zapošljavanje naše građevinske industrije, pokretanje naše privrede. Želimo da napravimo moderan grad, modernu Srbiju. Želimo da gledamo, koliko je realno da radovi... Želimo da gledamo u budućnost. Završetak autobuske stanice. I Prokop. Ali sve to... U tom smislu je ovo lokacija javnog interesa. Sve to... Koridori 102, zato što tu neće biti završeno i tako dalje. Dakle, da bi završili, izvinite samo poreče, da bi završili taj deo posla, mi moramo završiti i ove poslove. To je mnogo važno. I to nemoj nikada zaboravite. Prvo to, pa onda dalje. Dobro je. Beogradski čvor ste krenuli. Kapisla. Evo, ja ću gospodina Bakića sada javno pozvati sutra, koliko već da ponovo se vidimo. Ponovo se vidimo svi sa gospodinom Mitrovićem da razgovaramo. Cilj nama jeste da pokrenemo privredu, da pokrenemo ovo napred, ali ne po svaku cenu i ne da zaustavljamo to i čekamo sledećih 30-40 godina da se opet nešto možda desi. Sad imamo investitora, želimo to da iskoristimo i da pokažemo rezultat. Hvala najlepše na konstruktivnom raspravi. Hvala. I ne samo, nego da Siniša, sve hvala da pokupiš. I Branu Mitrovića i ovaj... Hvala vam najljepše. Hvala vama, poštovani gledalci. Ostanite i dalje uz vaš RTS. I prijatno večer želim u ime ekipe OKA. Hvala vam. Hvala vam.